Daj mi još je! Pozdrav ljudi, Neca Magije ovdje i... Lošam energiju. Gle, nisi skinuo ni drgice još. Nemojte nikada radite klip sa devojkom. Jovana Gurozi prstu ovako bukvalno jebote. Svrbe me leđe, hoću se počešam. Imam vevericu. What the fuck? Imam vevericu. What the fuck? Čekaj bre Jovana, danas i radimo challenge. Radimo Feferoni challenge. Vekso, bravo bravo. Imamo godine i mi moramo da pogađamo godine. Ako pogodimo koliko godine ima, ne jedemo. Ako pogrešimo, onaj ko pogreši, jede Feferonu. Spremni? Izvini, molim te, prvo promeni se. Ali Pojma ajde nemam. promeni. Gledao sam Veksin klip pred mjesec dana, ne sjećam se uopšte. Pa ti si sve ovo vidio koliko ono. Ma ne znam da je to... Ajde. Ova buljava. Čekaj sad, nemoj tako brzo, moram da razmislim. Buljava ima... previše buljava obata ovo. 16? Ja bih rekla 14. 1-0 za Jovanu. Fuck, ne odmah. Odmah? Odmah da jedem. Da. Odmah da jedem. Odmah. Okej. Pravo sam zube. Celu. Naravno. Tu žepira. Hvala špljujem. Ne smiješ da ispljuješ, žvači. Hoće ti da ispljuješ? Ove odnosno pičku materinu. To su najjeftinije feferone koje sam jeo u jebenom životu bre. Odmah da pokušam. Hoćeš majko da ti donese? Dobro baba. Hoćeš majko, Nemanja progutaj to. Prvi govno proguto, majke mi. Se nisu pokvarili. Okej, ne znam. Pokvareni feferoni. Pokvareni feferoni. Nisu pokvareni. Odjedno, okej. Ti želim. Imam mesec dana. Mesec dana. Nastavljamo ljudi, šta za vas sve neću da radim. Ja ne znam, mogu ja sam se i nisi pojeo celu. Ovo sam... Najjače ću... ne zanima me. Nije Ne celu mogu, pojeo. semenke da jedem, hoćeš da umrem. Može samo griz. Griz da jedem. A ova lepa teta... Ne znam, šta ti kažeš? Ja kažem 18. Ja kažem 17. 15. Pa šta ti si rekao 18, ja sam jedeš, ja sam bio bliži. Vari, da, ne, nju. Kaže si, do semenku. Ne mogu, Nemanja. Ne zanima me, grizi i žvači, melji ga. Ali da mi... Mogu mlijeko da uzmem? Ne, bez mleka. To su pravila. Pa šta ga grickaš mleckom, šta? Gledaj! Pacov može više da zagrize tebe. Varaš, neću da se igram s tobom, beži, neću. Prekidam challenge. Igraš challenge i obećao sam im, ima da ga igraš. Pa je sad, Joko, sad ko pobedi ili izgubi, jede dve. Ne mogu, Nemanja. Jednu ja, jednu ti. I sad ko pobedi ili izgubi, jede dve. Sad treba dve da pojedem ako pogrešim. Ova lepa devojka je sljedeća. Jovana, šta kažeš? Koliko godinusa ima ova... 17. 17. Ja kažem 16. Prostitutke. Okej, ljudi. Rekli smo ta jede dve. Da, jedem dve. Molim te. Okej, spremni. Jedna. Semenkasta. Ajde, Nemanja. Ajde. Ko Jovana. Pojela sam. Ljuto. Nisam uopšte tako. Spala mi se. Jedi. Pljunuo je. Nešto je izašlo iz nje. Neki med. Dobro, ovo stvarno nije pokvareno. Nije pokvareno, bre, ljubav je vrlo. Evo, do kraja 2018. Sam evo da pokažem koliko je Nemanja pošten. Evo, ovo je pojeo od prve. A on će meni da priča. A u mojoj odbranu semenka stoje, ima sve semenke. Dobro, onda ćeš da zameniš sad za dve. Pojedi tu i još jednu. Zašto? Evo ima nešto unutra, ja ovo ne mogu da istražim. Ajde. Evo radit ću bilo što samo da ne pojedem ovo. Pogledajte, molim vas. To je Nemanja. Neca gang. Još jednu. Jedna, daj mi još jednu. Kraljica Jovana. Beži bre. Odletio sam se i povraćao sam. Odlično. Sve mi ljuto na jezik. Sedi. Ok ljudi, to je bio Feferoni challenge. Nikad više Hvala ne ti dobro. Vekso.
Hvala ti mnogo, brate. Za malo da umerem. Baš omljeni youtuber za malo umro. Ok, ali nema veze, ljudi. Nadam se svidio challenge. Ovo sranje ne pokušavajte, molim vas. To je bilo sve za danas. Idemo cifi legendarni out, to je neca legendarni out. 3, 2, 1. Out, motherfuckers.